Šta igram, je LoL, ja? Ne, trebao sam za Guardian Hammer. I Da. pozdrav veliki svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na mom klipu, ovom kanalu. U našem klipu igram sa Acom Nikolić i svojim pacijentima, pričamo na Discordu i pokušamo da pobedimo koju partiju. Nemoj jesti govna, majmu, da. Muvaj se tamo, nemoj da mi pričaš ovdje. Koliko mi puši kuda sudu, znate za sve? Da mislim da postane poznat, brate. Izvedi bi kurac pišao po narodu. A dobro, kad malo razmisliš, ko bi želeo da Preć, gleda preć, klipove? preć, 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 da li te čiba teđu, preć, preć! Aj to. Ko da ti liže guzici, Evo ih dole, jebate sad idem. mali. Udiri, udiri. Jebe mi ti lebac krvavi. Koja, ovo Je, meni ne ide. Mogu da sletim ovde, pa je. Odi moj kuti, jebem Nisam mu ni sletio. Da te Filip na šakata malo... Oj, čet! Možeš da mi ga na šaketaš. Samo se deri kao konji, to je to. Pa kako? Životni moto. Na šta radimo, je? Jebo mojim kjevu. Udri ga coa, jebi mu dete, u pičku. A što, bez optike, bato. Auuu. Ovo je dobar, ja mislim da je ovo dobar. Kakav execution, čovjek live dobije. Gle ovo, pade i poginu, daj vrete. Nije baš je leo i ovdje. Pa nemam pojma vrete, valjda je dobro. Ajde još proću, davit ću se pa dobro. Pa dobro, ovdje je Seth i Jax su možda zajebani. Nemaš na stolu, čekate mestom. Neko hoće još i ima. Bell je dobar, brate, isto. A, sad je buffovan, sad sam vidio na sajtu. Do jaja. Al nemam ga iz levela, no. Uzimam biljku, a? Ja, ja, neka, neka biljka, nećemo još da dira. Nemam ga napravim. Pazi, pazi. Ome zveknu rocket launcherom, da. E? Pa jedu kurat. Na vezu sam ja jetio na stakom ovdje biljke, ove moje. Da li je ovo moguće, brate, da li je ovo moguće? Uzemo shield. Evo ga fotak siđa. Pazi. E. Tu si njega, nemoj senku. On je mrt. Kako lika ne mrzit da igra ovo, brate, čempion? Ili ovo i bit će? I pobedit će nas. Ja što zbog ove mačke. Ja što? Šta će govno? Pa ćemo ih usta. Sad imam ulti, sad ih klepam oko endova. E, majka. Čedo, mamino. Reci kure mure, babino. Namazala mama kremića na leba i sipila čašu jogurta. Drži mlijeka. Nije mogu. Drži mlijeka, mao. Idemo cva na centar, vamo da sporim pipkove moje. A šta je ovo na 4? Bežica. Joj bože, šta je ovo dišin baja? Evo ništa ne. Opa! Aj kamer, kamer. Sad će tu da ti upadaju, pazi, eto ga, eto ga, eto ga. A brate, ne mogu da udarim biljku, ne vidim je. Da jebik. Ajdi u kurac je ovo. Jesi seri da može suppression mine na to? Kako govno, brate. Treba uvijek ići u travu, ja u kurac. Ajde,
bednik što skoči iz tamo. Ali je moguće da bi ljudi pobeđuju, šta se ovdje dešava? Zašto? Šta da pil da mi jebemo, sonce? Oooo, evo ih i od ozgo, i od ozdo, i za sviju strana. Bajo, ne može poštena duša da ubije ništa. Napuši mi se kitice. Ja malo da promijenim item, pojma koji će mi kuri. Zove majka, viću da zatvaram sve živo, osim vremena. Vi sreće, vi strali. Čak on se smrklo, bata. Opa, evo ga. Udrica ova. Javili su, jebi ga cijel dan. Pa ja, malo, pit, kvalit će na tebe. Ja ca... I cijel noć kišurinu. Kaže ova moja majka da su si išli na 44 metra, imaju 6 metara peska. Bože. Još dosta. Cijelu noć izbacilo je samo 2 metra. O, loša priča. Ne može brate, nadolazi non stop iz bušotine peska. A koliko ga ima brate? Opa. A? Pa koliko ga ima je, evo. Ma to si pa nekoj konfiguk. Sve se dođe. Neko prođe, bajo i... Kantu peska u bunar. Ne može, bakara. Neko kome si pamprčio ženu, to ti radi. Moguće, moguće. Opet, ako ako povedi. Dobro je. Nekog boljeg postala. Može, daj mi to. Šta si dobio? Da možda kupiš mi te kita? Da. Evo jebem te, ja to isto sad jurim. Ti ne, znaš koliko ću krita da nabijem. Sam možda kupiš sve na miti, kupuj samo miti. Znači, samo uzmi ono, molim te da 3 sekunde ne možda me udari ako dobiješ. Dobro. Znači, to je to, to je kaj. A samo, foraj, kad oni uđu isto u onaj range, znaš, mogu oni da budu besmrtni. E, kurac on. Al, dobro, ali ti ćeš im da skineš sve na lovo. Ništa opet, ove, da mi se stvore pipci ovdje. Evo ga. U druže, šta je ovo? Au šta mi je krivo što nisam uzeo vi dok si ti uzeo i lao i ne mogu te piši. Malo. Ili uzmeš ti seta, a ja uzmem vi? Možeš, što ćeš. To me interesuje kakva će kombinacija biti. Šta se si? Ničare jes... jedno i drugo. Jesmo ispali? A daj da ispadnem, muka mi je ove partije. Nismo, nismo, mama, mi, boga mi još podosta igram. Samo skoči na mene i... Ja znam ljudi kako igraju palistu. Niste mi ja. Šta ne probaš Jaxa, brat? A da je, ono smara. Ko je baba, novi je sad na drugačiji. Morate se sviti. E kurac, ovdje biljko voda. Da me sereš da me zakači. E?
Bravo. Ovdje, ovdje. Pas, pas, pas. Uš, pička ti materija. Daj taj šike, bre. Au, brate, evo. Proto koji item imaš, evo. Samo da se dobro pozicioniraš kad proti Jaxa i Seta i ti si na konj. Ne moraš baš rano bacati ulti proti njih. Sad nama Jax da te sjebe da te stanuje sa E. Pa neće tebe dodari tome jeba. Pa neće, oni mene da jure, ne tebe, tebe skaču. A ja jurim njih u majmu. A ti im daj malo tu buljici. Evo ga namračilo se, da će Bog da zahladi. Činjalo će neko vreme. Vidi ga, ostale vina. Dale. Da li nisam upao? Beži, možda vam, beži vam. Ma idi u kurat, ne možda se vi nađe. Uh, prezno ište. Što ba? Trčo, pokoju kompresor. Pomeri auto, zazvorio prozor. Lelelele. Ej, samo se da ga ubijem, da se. Tu sam ja, amatori, nemoj da mi se strecaš. I nekoliko god da beži, ovaj se porte, ovaj... Znači, svako možda me zalepi. Neću joj više, ba evo. Što? Idem po Natašu. Aj. Hiljede hiljade. Koji su rezultati? Donirano 25 kilova. Na 240 miliona, ba evo, velike su si. Sjebe sam ability haste, to ja... Koliko ja tek imam? 70. Čekaj, 70 kilova. Ma šta sereš bre? Execute game, ko od ovih pobedi ispala. A znam da si imao prosjek 2 ubista na 5 game, a ne možda bude 70. Ajde momci pa se čujemo je. Aj. Aj. Jel bakara, to si nekom fan pričio zemu, pa tipa 5 sam dobro. Pa mi. To ću. Ejs. Ejs. Au jevo ti. E, co ostali smo na njih? Sužio se krug. Sužio se krug. Vrka se sužio. Sužio se do jedno. Dok je sužen, e. Ovdje, ovdje. Ovdje blejma. Neka, nek mene ne vidio. Evo ga. Ne bio ni tebe sam. Sad im cova pokazao pravac, razumiješ? Tuci, tuci. Tako je bre, cuo prije. Si se sakrio rupu, ovaj idije. Tam nek bio ni tebe, boli me kurac. Ti će, ti si tvrd. Ja sam tvrdi kurac. Šta si ne znam, a ti tvrdi. I kurac. I kurac. E, ja sam sad prejak. Samo nek mi doću. Idemo na centar, ti se tako kriji malo tuda. Eee. Ufa, maši se. Traže te, baje. Češ moći da se boriš s njim? Neću. Nećeš. Neću, druže, stan je i to je to. Ujebem ti kako, moguće da toliki damage radila ovaj. Jer ti kad umreš ja dobijam ultra extra damage. Joj, video sam taj item. To je moć. To!
Šta je Gain random 3 Dragon Souls? Ne znaš. A to ti je Dragon Souls. Coa, je... sad koliko tebe bio ja primam damage. To je Bakara onaj, kako se zove, Zmajeva kugla. Ova ima, ti ima ovu kapicu, what the fuck. E, tjebo sam stvar. Šta se radi? Vidi. E, sam ja opet uzio to. Ja ne mogu odmah, sačekaj malo. Ček, malo odblame ovdje. Nisi treba ulti, ovo. To je jaja. A ne znam, brate, ja prosim, ko je uzio ovo? What? Sam. Vidim u healte! A džabe, druži. Ne mogu da mrdam. Čuđu. Neka, čuđu. Polak. Kurac. A ko je uzeo ovo, bre? Ovo da se ulepimo, ja sam opet omašio. Nisi ulepio sam. E ne, omašio si, brat. A ova si ludi, event. Aj jebem u majku, više ne mogu zapamtiti kako se zove ovaj item. Da bog da izgoreo ti jebem ti deto piče. Kako ga uzmeš kad piš lepo da se spojimo? A nisam ni čitao brate, ono, dobio sam neke opcije stranje i uzio ono, pojma šta. Da sad biješ kao nenormalan, da će ja se sakrijem u buši, čekam da ih... Vidim ja malo pre, bacio ja ej what you think u dušu od ovog lika. Ti ga sine naše kata, gdje mamo ovaj buš. Pa ne možeš igrišći. Vidio. U stvari možeš ti sam igrišći. Usa čuvaj bože. Vidi. Au bože. Beži jebim ti.